Dačno sunce. Ili morate otići kroz bore. Thank you.
Može druga igra i drugo može. Zađi, zađi!
ima neke... Imaju, znaš, smo častovani da, da izbijete neke. Baj, da on kao stopar, nek se treba da se pribla, stavi, nema da pa dobro, pa nije dobro da mu trebalo, pa ne svirati, pa nije trebalo, kako pao, primio loptu, ovaj ga zagradio. Teatralno pada. To su dvije ne vole, ja ti kažem. Ovaj ne vole ništa, šta ovaj voli, ne vole samog sebe. Za sad, za ovaj gol nisu dvije krije nego su sami krije, pusti me. Samiš krije, to da ti računaš šta je bilo sve teče. Da li je bilo ili nije, ne kažem, ali teatralno pada. Ovaj je stoper, gdje ti sad ti pametni šutneš, gdje dodir, dva, ti ćeš mi. Pa bude da da lopu prema vezni igrač, djeca, nema ti jedno da prike, uzme lopu, mi što prike, da ne treba prike, tu smo lopu od njega, ima i ti, jedan, treba prike neko da smo lopu. Hajde, Lukaj! Sam i dobio si gol u kontu. Eto, koga je tamo? Koji je izašao? Dalje onaj. Koji mali? Pa taj.
Pa taj sad izlazi, ano sad izlazi. A ko, kome su koga ušla ova 18? Ti ćemo doleteti, beka! Betice! A ono Pavlović se rešao, ja? Ćemo izjednačiti. Može.
igrači, nam kaže ništa, ništa, a dvojice se udaraju glavu, znači, nije to da li fao. Šta igra, bo djeva leže, jedan i drugi javu. Ujke, pusti, ajmo! Ne imaju ujke, tako?
Bravo, Gile! Prego! Bravo, Gile!
Morate izvesti napolje. Ole! Ole! Ako se čuje još malo. Hajde! Hajde, jedan! Ne, vidi se prema. Sam, sam! Sam! Uđe, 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 na strani, ja nevam koliko sam gledao. Nijedno nije sudio, čestite mi na prvi dik. Nijedno utakmicu on nije čestito u sudio, nije na prvi dik. A Mažić je, kad je počeo da bukvalno počeo, mi smo bili u Vojvodinskoj ligi. Onda je dolazio kod nas, dolazio izazivao sudio, to u pozorište. Razumeš? Ti sudio, ne? Eto vidiš. I Mažić je sudio, a Jačić mu bio mentor. Znaš ono što je igru Partizana. Da. I ja sam mislio da od njega neću. Mislim, nije mi se sviđao kao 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 Ivo! Jes, Ivo! Pusti Vujke, pusti Vujke! Ajde, Marko, sviđa dole, ali je skoro. Ivo, izađi, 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 malo! Ajde, dobra! Ivo, izađi, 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 Vujke proradio mu, teba. Bravo, Kirilo! Vujke! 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 Vujke proradio mu, teba. Ej! Vujke to je zanimljivo kao sam. Bravo, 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 ljudi! Izvala. Ali, idemo. Ide. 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 Ide
Čekaj, znak. Nikoliću! Ajde, Buran, ajde, Buran!
Se drogira, a malo pre se nije drogirao. Kaj si jedno kako? A koji ti kurac treba je? Vodi 2-0 i napravi ti faul i šta hoće? Sredina!
Ajde, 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 ajde,